Sandra. Kako si? Dobro, hvala. Dobro da je evo Skopje. Hvala lepo. A koliko vremena sta prošlo Skopje, da li je to prvi put? Nije prvi put, generalno dosta nastupamo u Makedoniji, zaista u zadnje vreme, tako da ovo nije prvi put, uvijek mi je lepo kad dođemo. Što ima novo? Ja pa svašta. Ajde, počne od jedan. Evo, od jedan. To je da radi se neka nova pesma, radi je Rasta. Spot smo završili, u sredu premijerno će biti na YouTube kanalu, tako da ćete moći svi da vidite šta sam to nešto novo pripremila. Onako skroz drugačije. Drugačije? Da, sad neki malo fazon novi što se sad sluša, tako da pa drugačije od ovoga što ja pevam. Tako da ovo što ja kažem, volim da kažem ovo što slušaju ovi mlađi, tako da eto, pa i nisam baš. Kaži mi, od tančarka do profesionalan pejač, mislim da kao više si u prvite 5 poznati pejačke u Srbiji na Balkanu. Hvala. Ko je tvoj uspeh? Tajnata na tvoj uspeh? Pa, znaš kako, ja sad kad bi ti rekla kako treba da se radi, šta treba da se radi, prosto to je, to ne može čovjek, to se jednostavno desi tako. To je neka sudbina i to je neka jača sila, tako da... Da, naravno. Da, naravno. Tako da to se desilo prosto tako i to je to, onako, ne možemo mi onako i da biramo baš sve u životu kako bi mi hteli. Tako da eto, to se desilo i hvala Bogu, super je. Провокативни видеоспотови, сушто провокативни сцени, долна облека, дали тоа беше клучот од твојот успех? Pa ne, tu moraju sve kockice da se sklope, zaista. Ne možeš samo ni dobro da izgledaš, ni samo dobro da pevaš. Prosto mora sve, moraš imati dobre pesme, moraš dobro da izgledaš, moraš dobro da pevaš, moraš dobro da praviš i atmosferu na nastupima. Prosto mora sve nekako da se sklopi da bi to onako bilo to ono pravo. Ti peješ na makedonski nekogaš? Pa otpevaću, na primjer, večeras neku pesmu Makedonsko devojče. Taja znaš? Pa da. Kako odi? Molim? Makedonsko... Evo sekundu. Makedonsko devojče, kitka šarena. Hoćete da budete sa nama večeras? Da, može, da. Odlično, super. Tvoj styling? Pa ja sama. Ja sama uvek volim onako to ja ipak znam onako najbolje. Naravno za spotove i za neke ozbiljnije slike, tu je tim koji radi za mene. Tako, a šminku i ovako na nastupe, to ja sama. Si sama? Sve. Prirodno si je prirodno? Pa da. Silikoni nema? Tu imam sreću, nemam. Da li si solo? Solo da, jesam. Zašto? Pa nemoj da me pitaš zašto. Nemoj da me pitaš zašto, zato što, eto, ne znam, prosto je tako, ali nadam se da uskoro neće biti tako. Sljedeći put kad se vidimo, ja se nadam da neće biti to. Pa, može ima i bebeš li da? E, pa, ako je za godina dene? Da, može. A čisto si imate na tabloidite? Često te pišu Sandra Afrika, nova kola, Sandra Afrika, Jeep, Ferrari, što voziš? Pa ne vozim Ferrari, ali vozim Mercedesa nekog. Sad sam prešla na Mercedesa, vozila sam nekog BMW-a i tako. Da li ti preči to što ti pišu razliku tabloidi za teba? Ne, znaš kako, ja mogu zaista da kažem da su onako i fair i korektni prema meni, koliko toliko zaista. Nisu me sad nešto toliko, pa da kažem nešto ružno pisali, moram da priznam da su zaista bili onako, jeste, jako korektni. Da li ti treba tabloidite za uspeh? Novinari kako ja? Pa naravno da da, i vi trebate nama i mi trebamo vama, to je prosto tako. Da li se ljutiš nikogaš? Ne. Nisi tužao? Nisam. Pametno. Pa normalno. Sad razmišljam, nisam. Rekao da ne slažem, nisam. Super, hvala ti mnogo što... Hvala vam. Ja te čekam sat i pol. Možda dobijem jedan bakliš za to. A nisam znala. Možda dobijem jedan bakliš za to. A može. Ali nisam znala da me čekaš, zaista. Ja sam Sandra Afrika, a vi gledate Ekskluziv 1 TV. Ćao.